Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, evo vreme je da završim moj mali eksperiment uzgoj krompira na travi. Znači, ovaj eksperiment sam započeo još u martu mjesecu, danas je 1. jul 2024. godine, evo sada ću da vam pokažem kako je eksperiment taj uspeo i da li je uspeo. Evo, vegetacija je došla na sam kraj, evo pogledajte. Ko nije gledao prethodni video neka pogleda, imate ovdje na kanalu. Stavit ću u gornjem desnom uglu. Evo kao što vidite ovdje je bio krompir. Više ga nema. Evo pogledajte. Ovdje je krenulo da se suši. I ovdje je krenulo da se suši. Znači samo u ovom malom delu vršio sam taj eksperiment. Sada ću da sklonim ovu suvu travu. Pogledajte kako se raspada ta trava. Da vidimo šta ima tu dole. Pa ćemo sve to da izvadimo. Sve što budem našao stavit ću u ovu zelenu kofu. Opa! Evo već smo naletili na neki krompir. Sada ne bi snimao sve vreme zato što nemam pomoćnika, nema ko da mi snima. Ja moram sa dve ruke da radim. Razgrnuću, znači sve komplet ovo. Protrešću ovu travu i pokazat ću vam bez laži i prevare koliko sam ja krompira dobio na ovom malom potezu. Da vam snimim i slepića. Znači mnogi misle da je ovo zmija. Ovo je gušter, pogledajte ga. Nažalost evo, otkinuo sam mu rep, ali nisam to hteo. To je njegova odbrana. Pogledajte, ovo je slepić. I on uglavnom živi po ovakvim nekim uslovima, znači živi u kompostu. Ovo je njegova odbrana, znači ja sam ga uhvatio za rep, on je namjerno pokidao rep kao svaki gušter da bi se spasio. Znači nemoj da se plašite, ovo nije zmija, ovo je gušter bez nogu, takozvani slepić. Ja sam ga već snimao, evo pogledajte. Pustit ćemo ga da ide svojim putem. On je jako koristan, jede insekte. Idi. Evo nažalost njegov rep je tu negdje ostao. Idi slobodno, beži, neće ti Sarpi ništa. Evo ljudi, vidite koliko sam krompira izvadio, nema laži, nema prevare. Verujte mi, ja nisam očekivao, s obzirom s onim prvim videom nisam očekivao ništa. Ali evo da vam pokažem gdje se nalazi ovaj deo. On se bukvalno nalazi iza kuće ovdje i nema sunca tokom celog dana. Evo pogledajte. Ja sam skroz zadovoljan i sljedeće godine ću na mnogo većem prostoru da posadim taj krompir, znači 100% će biti mnogo veći prostor od ovog. Tako da ja sam zadovoljan, znači nema nekog velikog posla, naravno. Ovo je organski krompir, nisam ga prskao ni sa čim, nisam ga ni zalivao. Znači sve ono što sam pokosio po travi, sve ono što sam kosio, plevio, bacao sam tu. To je jedini posao koji sam ja njemu posvetio i naravno to kada sam ga sadio, to je sadio. To je zanimljivo reći sadio, samo ga postavio po travi i zatrpao ga. Sada sam ovdje dobio i dobit ću dosta komposta, tako da ću imati sljedeće godine za baštu. Evo pogledajte, ovdje zemljište je jako loše. Evo pogledajte, ovdje se iskompostirala ta trava i one borove iglice još u martu mjesecu koje sam stavio. Evo, borove iglice se ovdje vide, pogledajte. Njima treba duže vremena da se iskompostira, ali evo pogledajte. Tako da ću ja to da prebacim tamo gdje se u meni nalazi kompost. I pogledajte, imat ću lepo da đubrim baštu, a ovdje je zemlja katastrofa, znači u ovom delu. Ja se nalazim u Kaluđerici, to je Grocka. Ovo je voćarski kraj, tako da ovdje uspevaju samo voćke i vinova loza. I jako teško je dobiti neko dobro povrće. Evo vamo ću da vam pokažem. I evo mi paradajz. To ništa nije prskano. To je sve organsko, znači apsolutno ne koristim nikakvo prskanje. Uglavnom čeri sadim zato što je on otporniji. Ako vam se sviđa ovaj video, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. I evo, ja ovo stvari snimam, ja nisam profesionalac, da pokažem i vama koji imate malo bašte, da možete malo da se rekreirate kao ja. Znači, ja i nisam ljubitelj krompira, ja maltene krompir ni ne jedem u mojoj ishrani, ali evo, ovo koristim za neku rekreaciju kad nemam šta da radim pametno, da ne bi stalno serao za računarima, telefonima. Ovaj krompir ću najvjerojatnije ja sada podelim, ostavit ću sebi možda pola kile da imam čisto, eto da sperem neki ručak, ali meni ovaj krompir stvarno ne treba. Ja krompir i ne jedem puno u životu. Vidimo se
puno pozdrava od Srpija.